U pozorištu igram tri značajne žene. Jedna je Milunka Savić, druga je Lina, a treća je Luiza Mišić. Od njih sam pokupila njihove životne devize. Milunkino bori se, Luizino voli i Linino izdrži. Dobro večer. Koliko se borimo, koliko ćutimo, koliko smo istinoljubivi, koliko smo hrabri. Nekako su to svakodnevna pitanja koja postavljamo sebi, ali dakle i u odnosima sa drugim ljudima oko nas. Biće to neke od tema večerašnjeg razgovora, a svakako mogu da kažem da preko puta mene sedi večeras jedna hrabra žena. Ne samo da je igrala hrabre heroine, ona je i kroz svoje postupke u životu pokazivala koliko je hrabra da krene u nepoznato. Vesna Stanković sa mnom večeras i sa vama u emisiji Iskreno. Dobrodošla. Hvala što si me zvala. Znaš da uvek volim da s tobom razgovaram. Znam, hvala ti puno na odazivu. I ja mislim da sam u pravu kada kažem da si hrabro gazila u nepoznato u nekim situacijama karijere. Da, to znam. Sigurno da sam po prirodi hrabra. Ja više mislim da sam prosto neke stvari bila prinuđena tako da odradim u životu zato što nisam imala druge mogućnosti. Mm-hmm. Dakle, bila si saterana negde, jel? Pa tako je. Dakle, do ivice, takav je posao. Da, dakle, u nekom trenutku kad se pojavila, mislim, varijanta ili da potpuno odustanem od glume, da legnem i da umrem od tuge, jer ja bih umrla od tuge, kao što sada često u ovom periodu nailazim na faze tugovanja zato što ne mogu da radim svoj posao. E, ja sam onda odlučila da ili ako ću da odustanem pa da umrem, ili da ustanem pa da nešto sama smislim i da uradim. Ja sam se odlučila za ovaj drugi, ali to je zato što sam bila prinuđena, ne zato da. Što sam ja hrabra pa hoću da eksperimentišem i da istražujem. Ali to su momenti kada smo na iskušenju nekom. Šta se dogodi pa dakle student koji je završio u klasi profesora Vlade Jeftovića, za koga znamo da je izbacivao po znacima navoda najbolje glumce, dođe do situacije da nema dovoljno posla? To su neki čudni spletovi okolnosti. Ima nekih izvanrednih glumaca koji nekako budu skrajnuti u nekom trenutku, ali to nije samo u ovom trenutku, pa sad kao aha, eto je sad stvar politike. Ne, to se dešava uvek, pa to se dešava po celom svetu. I samo kad gledaš unazad, ja strašno volim tu istoriju, pa između ostalog i istoriju naše umetnosti, pa onda gledam. I dakle, uopšte ne mislim samo na glumce, nego na umetnike u raznim nekim sferama. Nekako to je valjda i od nekih konstelacija zvezdanih i ko zna, nekako neko uzjaše taj put pa ide. Meni se u jednom trenutku je sve bilo sjajno postavljeno, ja sam diplomirala, 2000. godine sam postala član Jugoslovenskog dramskog pozorišta, dakle, odigrala se jednu, drugu sve kreće ulogu, da cveta, da, sve jednu ulogu, drugu, treću i odjednom samo rez i, dakle, kad je bio taj rez, bio je potpuni rez, samo mrak, samo prekid, samo ništa, kao ona La Linea, i samo u jednom trenutku ideš i odjednom nema ništa. Dakle, bez jedne uloge, bez ikakve nade, bez i to. Jesi se pitala tada ljude, čelne u pozorištu ili uopšte, dakle, reditelje, zbog čega me nema, zbog čega me ne uzimate? To pita glumac uopšte? Pa neki pitaju, neki se odvaže, neki traže, neki se bune, neki se svađaju, neki se tuku, razni. Ja nisam od tih koji, ja sam porazgovarala par puta sa ljudima koji se bi trebalo da se time bave, oni su rekli da nisu zainteresovani za mene. Kako si se osjećala tad? Pa strašno. Dakle, strašno. Samopouzdanje je poljuljano ili znaš u tom trenutku da si dobra? Ne možeš da znaš da si dobar. Ja mislim da svaki čovek koji je iole normalan i zdrav ne može, dakle, kad ga sve stisne sa svih strana, da ne pomisli, posebno umetnici koji su negde krhka bića. Osjetljivi. Dakle, ja se sećam Ružice Sokić koja je imala 80 godina i koja je sebi postavljala pitanje da li je ona zaista za taj posao. Posle 180 snimljenih filmova ili ne znam koliko. Dakle, ali odakle to glumcima ta vrsta, kako kažem, ne samo upouzdanja, nesigurnosti, stalnog preispitivanja, čak velikih vanserijskih glumaca? Ja mislim da generalno su umetnici vrlo krhka bića, dakle baš onako kao neka
neke staklene figure koje su satkane od nekih, dakle onako sazdane od nekih različitih delova i to je sve krhko i ponekad te život lomi, ponekad te potpuno slomi. Ja nisam sigurna da zaista znam nekog velikog glumca koji nije u nekom trenutku, umetnika uopšte, koji nije u nekom trenutku bio onako zapitan i sve, ne znam. Doduše, koliko sam primetila, ima mnogo više onih koji su sa osrednjim ili sa malim talentom, ali su sa viškom samopouzdanja. Da, dakle, da. Potpuno sam bila fascinirana. Samopouzdanje ničim potkrepljeno. Da. Upravo tako. Znači, samopouzdanje bez pokrića. Da. I dakle, ti pitaš, oni kažu nismo zainteresovani, da. Ti se osjetiš kako se osjetiš kao i svaki čovek i šta onda biva? I umjesto da legnem i da umrem, kao ono s početka, ja sam onda počela da radim. Dakle, ali to je jedan nagon. Ja imam stravičan nagon, dva nagona. Jedan je da preživim, a i mislim da iz tog nagona sve ostalo ide. Jer ja ću preživjeti samo ako radim ono što suštinski volim, što toliko strasno volim, kao što ja volim pozorište, kao što ja volim glum. I baš 2000. godine, dakle pre 20 godina, ja sa Milovanom Zdravkovićem sam osnovala trupu Balkan Novi Pokret i počinje taj neki naš uzlet. Odlučili smo se za ono, jer ja kažem, kad ja ne mogu da pobedim u nekoj disciplini, ja izmislim svoju disciplinu. Divno. Napravili smo pozorišni taj neki pokret, koji se zove Balkan Novi Pokret. Okrenuli smo se tom nekom nikad do tada viđenom etno teatru. Ja sam uglavnom pravila sama te predstave, smišljala koncepte, režirala, kreirala, a materijal sam tražila ono što je meni blisko, ono što ja najbolje znam, a to su te neke priče iz naše mitologije, iz nekog folklora, drevnih priča, ljudi koji su živeli na Balkanu ranije i koji žive i dan danas, na celom Balkanu. Da. I sada da se vratimo malo unazad, interesantno mi je iz tvoje biografije činjenica da si 3 godine fakulteta pravnog završila. Jesam. Kako si ti uopšte krenula put prava? Ja sam završila i došla sam do 4. godine. Je li te zanimalo pravo ili bilo kao ne znam šta ću da upišem pa ću pravo? Ne, nije me zanimalo uopšte. To je bila teška patnja moja. Dakle, potpuno na pravnom fakultetu bila sam blistava u besedništvu. Tu sam čak i dobila onu nagradu na onom takmičenju iz besedništva. Jer je to zapravo tvoj teren bio. Pa mislim, ovo je taj gluma. Dakle, potpuno. I ono što me zanimalo, to je rimsko pravo. A to je opet zato što ja imam još jednu veliku ljubav, a to je istorija. Istorija, da. A kako si upisala prava uopšte? Pa na nagovor svojih roditelja. Da bih pobegla iz Petrovca na Mlavi, jel? Upiši dete fakultet. Da bih pobegla i da bih došla do glume, ja sam morala da budem mudra, mada vrlo često nisam, pošto i znala sam ja da ne bih imala, čak da sam tada odmah posle srednje škole došla na akademiju, ne bih imala šanse da upišem. Dakle, to sigurno ne bih imala, jer ja o glumi nisam znala ništa. Bila sam nekoliko puta u pozorištu, osim što sam ja, eto, bila u tom amaterskom pozorištu gde sam u Petrovcu, Bata Bulić u ono vreme, gde sam se smrtno zaljubila u scenu, u to bivstvovanje na sceni. Ali sam znala i tekako svoje mane. Ja sam prvo, dolazim iz istočne Srbije, moj maternji jezik je vlaški. Ja sam govorila srpski sa akcentom i to još sa nekim iskrivljenim. Sad su u Petrovcu prilično solidno govorili u ono vreme, je to baš bio izrazit kogod dolazi iz Petrovca, dakle idem u Petrovac, da je potpuno to. I onda sam ja se sećam, kad sam došla u Beograd, ja sam jedno mjesec dana ćutala i slušala. I slušala sam mnogo radio. Dakle, dnevnik sam voljela da gledam, ne zbog vesti, naravno. Nego zbog akcentovanja. Nego da slušam, da, tada to je bila ta garnitura tih starih. Starija, Mića Orlović, ekipa, da. Još tad već on više nije bio, ja mislim, u to vreme. Ali su bili neki drugi koji su bili izuzetni. I Radio Beograd, koji i dan danas ima spikere i zaista i te radiodrame koje se rade su jako dobre i imam sreću da radim. Pa to hoću kažem, dakle, puno si napredovala, uspela da akcenat svoj dovedeš gotovo do savršenstva, a ako danas radiš radio drame, prepostavljam, jel? Radim prilično često, dosta, i dobila sam isto, i mogu da se pohvalim i tu nagradu godišnju za najbolju radio dramu, najbolje izvođenje radio drame, ulogu u radio drami jedne godine i tako. Mislim, radim i jako volim, uopšte volim sa glasom, ma volim bilo šta što je vezano. Da, samo da se radi. Da, samo se radi. A kako se osjećaš kad ne radiš?
Jel ima tih momenata? Pa, u poslednjih 20 godina je malo bilo tih momenata, a sada imam od marta meseca mnogo momenta. Mislim, nisu više... Da. Pa i rade ozbiljno oni koji snimaju. Oni ne osjećaju neku promenu. A ima onih koji su prosto i navikli preko leta da ne rade. A ja radim i preko leta i preko zime. Nikada nisam imala tu kao letnju pauzu, pa evo ja 2-3 meseca ništa ne radim. I za mene je ovo vrlo traumatično. Kako kompenzuješ? Što radiš? Kako sebe lečiš u ovim trenucima? Pa teško. Probudim se nekad ujutru, pa mi je teško. Pa grlim onu decu, muža po kući, kuvam, čitam lepe knjige. Mislim, gledam da se nekako zaštitim od sebe. Jer gorčina vrlo često ide iznutra i ona ponekad mnogo više truje. Jer ja mogu da se zaštitim od spoljašnjih faktora. Tako ja ne gledam televiziju, ja ne čitam novine, ja hajdujem ili skinem sa liste sve one negativne na Facebooku, dakle ja tu mogu spolja, ali je strašno kad ti to crnilo ide iznutra, jer tu onda ne možeš, zato ja kažem onim ljudima koji su ogorčeni, njima je najteže, oni su stalno sa sobom. Da, čak i sa tom ljutnjom koju misle da izbacivši je napolje će biti bolje. Pomenula si dakle da je pravni fakultet bio put do glume i na neki način beg iz Petrovca, jesu roditelji bili protiv glume? Apsolutno, posebno otac, on je bio kategoričan. Ja nisam ni rekla. Pa to su ljudi koji su odrasli tako u pasivnim krajevima. I majka me podržavala uvek, zato što je ona želela da budem srećna, a otac je bio prilično uskogrud. I on je imao ideju. I ja nisam pratila njegovu ideju. I on i dan danas ima svoje ideje. Dakle, potpuno. I on želi da nametne drugima svoje ideje. Naravno, mi smo umeđu vremenu se i pomirili i sve. I mislim da si on malo pomirio. A što je on želo da budeš? Pa pravnik. Pravnik, aha, to je njegova želja bila. Pa da budem pravnik, da budem neki advokat, pa da oni stalno vole nešto da se sude, da se tuže, da ih zastupam. Ako već nisam neki lekar, pa da ih lečim, ili bar veterinar. Nešto, daj dete konkretno nešto. Tako je, nešto da budem korisna za kuću. A imanje veliko, to propada, po njegovoj ideji to je trebalo ovako, ja pre podne idem, negde sam sudija u Petrovcu ili pravnik i radim do 2-3, onda dođem, nešto ručam i na njivu, onda u štalu, onda dakle u baštu, onda sve, jer kućam, i on je imao tu ideju, bio je očajan, zaista kad je čuo, jer ja njima nisam ni rekla, sam otišla na prijemni i da sam položila, ja već sam došla do 4. godine, kažem, pravni fakultet mi je bio skoro pri kraju studiranja i on je iz novina pročitao da sam ja upisala, ljudi mu prilaze i čestitaju mu, on ne zna zašto mu čestitaju, kad su mu dali novine, on je bio očajan potpuno i izbacio me iz kuće, dakle potpuno, i on je mislio na taj način, pošto će da me uceni, kao neće me finansirati, da ću ja, ali evo, ja tu mogu da kažem da sam bila hrabra, eto, tad sam bila hrabra. Pa kako si živjela, si imala neku stipendiju, je li ipak neki novac stizao od kuće? Pa prvih 3, pa skoro 4 meseca sam bila izbegla bukvalno kao evo ovi neki koji tako krenu azilanti, mada mislim da su oni poprilično finansijski nekako opskrbljeni, rekla bi da dolaze, kad idu po gradu da, mene je moja drugarica koja je živela tog trenutka u Železniku, ne u Sremčici, nego u Železniku, i ona sama u vrlo teškim, kostimografkinja Vasilija, u vrlo teškim uslovima, u nekoj neurednoj porodici, u nekoj sirotinji, dakle sve, ona me primila, mi smo spavale zajedno tih nekoliko meseci, njeni otac i maćeha su brinuli o meni, ja to ne mogu im nikad to zaboraviti, dakle da sam jela ono što su oni jeli, da sam, dakle eto tako nekako sam bila. Dakle imali su malo, ali su bili tu da podele to malo, što to malo su podelili, ta njihova dobrota. I retko među ljudima koji imaju mnogo više. I ta njihova dobrota me je zapravo spasila. Posle toga je deda moj uskočio, koji je posle 4 meseca skoro shvatio da je malo bez veze, da ja potpuno... Očev otac. On već tražio otac i bio kategoričan, nije želeo nikako da se on... Mislio da ako on izdrži, da mi ne šalje uopšte novac, onda ću ja u jednom trenutku da... Posustaneš i da se vratiš. Da posustanem i da kad budem baš bila mnogo gladna, da. Kad budem baš bila mnogo gladna, prosto ću se vratiti u Petrovac. Međutim, onda je deda rekao, prepoznao je da sam ja i suviše tu rešila da opstanem u tome po bilo koju cenu. I onda mi je on pomogao tako što je, u to vreme je bila ona
da fina. Da fina Milanović. Da, i on je nekih, da, i on je dao nekih 1000 maraka je uplatio na moje ime i ja sam svakog meseca 130 maraka dizala sa kao taj, tu neku kamatu. 100 maraka je bila soba koju sam plaćala, od 30 maraka sam živjela ceo mesec kako sam živjela. A već, i to je bilo godinu dana. I to je toliko bilo s njegove strane. A posle toga sam ja već počela. A on je za tu godinu dana mogao da odvoji, jel? Tako ste se dogovorili. Pa to je on, to je izdvojio i posle toga je pukla da fina, tako da više nije bilo. Više nije moglo drugačije. Međutim, ja sam umeđu vremenu, odmah posle godinu dana počela da radim. Stalno je bilo, pa to nešto vezano za neke sinhronizacije, pa za neko ovako, pa onako. Nisam se libila nikakvog posla i živela u borbi, u sirotinji, u trpljenju, ali puna radosti. Radosna, da, i da. Prvi, verujem, već dani i prvi meseci na fakultetu su s jedne strane, jel, nova sredina, nepoznata, s druge strane sve lepše i lepše. Kakva je ta klasa bila? Koji je još bio u tvojoj klasi? To je bila jedna izuzetna klasa i Vlada Jeftović, koji je bio veliki čovjek zaista i čudesan profesor. Jel znao u kakvoj si situaciji? On, kako da ne, kako da ne. Pa on je, kad smo mi prvi put bili, gostovali posle godinu dana, otišli u Petrovac, onda moj otac nije hteo da dođe, da gleda taj naš ispit prve godine, pa je onda nekako uspeo moj prijatelj tamo da ga dovede, ali on sede u nekom ćošku sa strane, a moj profesor je znao, Vlada, i onda je prišao mom ocu i oni su razgovarali tako vrlo ozbiljno. I samo je moj otac tada rekao i kaže, evo ovaj Vlada Jeftović, mnogo pametan čovjek, šteta je da je tako glup, pa u postao glumac. Znači, nema šanse da promeni stav. Da, dakle, šteta... Šta je tata bio po profesiji? Šta tata radio? Vozač. Šofer u onom, vozio autobuse, one međugradske linije. Ali čvrst u svom stavu. Da. Tako da, a u klasi sa mnom, lepa mi je klasa bila, Pavle Pekić, Andrej Šepetkovski, Nebojša Milovanović, Ljuba Bandović, Nataša Šolak, Hana Jovčić, Marija Milenković, ona je sad profesor na Kamina Lazarević. Onako lepa klasa, svi smo različiti, svako je krenuo nekim svojim putem, odabrao svoju trasu. Pa to je jedna od boljih klasa, ako se ne varam. Da, eto, nisam ni znala, prošle nedelje je tu na tvojom mestu sedeo Ljuba Bandović. Videla sam sliku na Facebooku. I kaže kako je često njega profesor izbacivao malo da se umije napolje na prvoj godini, pošto kao on već bio amaterski, potkovan glumom. Pa, je li bilo takve situacije i sa tobom? Jesi bila? Jer imaš danas vrlo svoj stav, jel? Kako je tad bilo? On je za mene našao jedan drugi, pošto sam ja... Streptomicin. Da, našao je reč jednu, a to je mirna. Zato što ja sam, inače, sad naravno već sam omatorila, pa onda malo se trudim da malo sebe utišam, pa da malo sporije pričam, da malo manje energije unosim u konverzaciju i u svoj život, uopšte u bilo koje aktivnosti. Inače, u tom trenutku je to bilo sve. Da, to je potpuno, da ja izgorim u jednoj rečenici sve dok je sve to. I onda kad ja dok nešto objasnim, dok je to sve gori, kao onako pš, pš, pš. I onda je on, kad ja tako zapenim u nekom dokazivanju svog sve to, onda kada je mirna, ja potpuno... I tako da smo, jako smo se dobro razumeli, Vlada Jeftović i ja, zaista, on je, prvo sam mu beskreno zahvalna zato što je mene odabrao od 640 ljudi koji su došli te godine, da 640, samo 10 je primljeno, i jako je brinuo celoj klasi, potrudio se da naučimo, da on je od nas napravio vojnike, komandose. Zato ja sve ovo i umem i mogu. Jesi pripremljena na plus i minus faze glume. Tako je. Mi smo komandosi. To je slično tako nešto i Ljuba rekao. Eto vidiš. Da. To je i svi njegovi, mislim. Da, zapravo je posao glumca samo posao i da se ne zanesete, da ste ne znam kakve... On, za razliku od nekih profesora, nije pravio neke eterične zvezde koje čekaju da se, mada uvek bude poneko takav, zato što je takva priroda. Pa to je takva priroda, prosto bude tako, po kojoj sve to, nego neko ko je borac i koji može da se snađe u svakom trenutku, šta god da radi, i da se snađe i da preživi živi i da odradi, iako se ruši scenografija tog trenutka, iako nestane struja, iako bude, ne znam, ovakva ili onakva situacija, dakle, da prosto ide napred i da
da. Svoj posao završi. Da. Na čemu si sem toga, dakle, pa, to je možda i najvažnija stvar da te je profesor pripremio za život u Glomi, na čemu si mu možda privatno najzahvalnija, na nekoj osobini koju kod tebe podržao, izgradio, poboljšao? Ono što sigurno jeste, što sam od njega, mislim, mnogo sam toga naučila, ne bih sad mogla izdvojiti samo jednu neku stvar, ali ono šta me je najviše naučio, to je kako da svoju emociju iznutra izvučem, da je prihvatim i da je dozvolim da izađe. Dakle, potpuno. Jer ja sam sve radila s polja, isto kao glumica amaterka, kao Ljuba to sveta. Pa onda, to je, sve je bilo neki, nažalost, glumci koji... I danas su takvi. Nekima je to prosto manir, neki nikad ne nauče jer nisu imali profesora koji će ih tome naučiti. Ono što znam, to je da nam je uvek govorio da mora nas da boli da bi publika osetila to. Dakle, da budemo, šta to znači? Da budemo časni i pošteni. Da ne štedimo sebe i da ne foliramo. Što kažu moja deca, da ne budemo fake. Dakle, pa si tako se nekako i u životu rekla bih izgradila. Da, i onda sam ja to samo primenila, kao što sam sada ovo na početku rekla, da ja primenjujem neke te devize životne mojih junakinja iz mojih predstava. E tako ja negde i primenjujem i te neke stvari kao da želim da budem zaista časna i poštena u svemu što radim. Dakle, ne u pežorativnom smislu to poštena, nego pošten odnos prema ljudima, prema profesiji, prema prijateljima, prema supružniku, prema deci. Da, korektno, otvoreno. Da. Pa u krajnju ruku da kažemo iskreno, što je naziv ove emisije. Sada ta iskrenost, istinoljubivost, pa hajde da kažem, dakle, vrlo znaš šta je ispravno, a šta nije, je li to košta u glumi, je li te koštalo u glumi? Mimo scene. Pa košta. Ja imam još jednu, ja se sad trudim malo da to korigujem, iako nije dobro. Imam još jednu osobinu koja ne znam iz čega ide, ali možda je to i kao, eto, prosto iz gena ili ne znam šta. A to je lojalnost. Nikad se nisam odricala prijatelja, nisam se nikad... Ja sam zapravo zbog Vlade Jeftovića i stradala u svom matičnom pozorištu, kao i Ljuba Bandović. Jer on bio upravnik, je li tako već? On je bio, i kad su njega sklonili, onda na sve koje je Vlade Jeftović primio, onda smo mi, kao i Ljuba Bandović, mi smo iste godine i primljeni ista klasa i sve. Da ne pominjem ko je posle došao, ali da, pa dobro, došao je Branko Cvejić posle, ja zaista smatram da... I što znači da ljudi koji su pripadali Vladi Jeftoviću kao njegovi studenti su skrajnuti? Da, nekako. I sad neki su uspeli, dakle, zato što su bili dovoljno snalažljivi ili dovoljno mekih kostiju, da to nekako, a recimo Ljuba Bandović i ja i još neki smo bili tu na vetrometini i tako smo bili skrajnuti. Međutim, ali... Nikad se nisam odrekla njega, ali ne mislim samo na njega konkretno, zbog nekih drugih isto ljudi koji su moji bliski prijatelji sam ja umela, jer me stave u taj koš, jer kao to je, jer ja nisam nikad bila te, ja kažem, judinih nekih osobina, pa kao ja se sada, ajde sad malo zajedno da olajavamo, bez obzira koliko ja kao sad malo ovog ili da onog, i pravo da vam kažem, ja 20 godina, u stvari nekih 15-16 godina slavim slavu sa velikim brojem ljudi, na tu slavu mi uvek dolaze isti ljudi. Znate, stalno neki ljudi menjaju prijatelje. Jeste, menjaju. Sad si mi ti najbolja, sutra će mi ona biti. Jer doživljavaju ljude... Još to da stavimo na Facebook. Jer doživljavaju ljude kao jedan stepenik ka sopstvenom uspehu. Dakle, ja se jako... plašim malo tih ljudi, jer oni... To je ta njihova... To prijateljstvo i ta njihova ljubav je zapravo jako krhka. I kameleonska. Da li, ti si nebitan, ta površnost ili tako, znači ako možeš da mi nešto pomogneš, ako mi nešto značiš ka mom nekom, onda ćeš biti tu, zvaću te na večeru, daću ti karte za predstavu, bit ćeš mi na slavi, grlit ćemo se za Facebook, Instagram i sve, ali onog trenutka kad mi više nisi potreban, onda idem na neki drugi nivo. I možda se desi da ti se slučajno i ne javim negde. Pa dešava se, naravno, mnogo puta. Da, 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 mnogo puta. A mene inače prevazilaze razni. Prevazilaze, sjajan izraz. Da, ja, pošto evo sa tom trupom Balkanovi pokret,
sad je to već pozorišna produkcija, imamo 8-9 predstava, sad će i 10. predstava koja se tu rađa, a do sada sam sigurno 30-40, ne znam koliko sam ih napravila, pa obišla pola sveta i festivala i sve. I razne kolege su igrale u, nekima su bile to zapravo prve uloge, prve profesionalne uloge. I onda kad dođe neki intervju, više se ne pominje to, kao da je to nešto kužno, kao da je sramota. Aha, jer su oni prevazišli Vesnu Stanković. Pa ne, kažem, to je njihova sramota. Mislim, ali drugi ljudi znaju, pa mi onda kažu. I kaže, zamisli, molim te, imao je taj i taj intervju na televiziji, evo ovako, iskreno, i kaže, dobro, koje je, evo vi ste, kad si počeo, kad se, pa ja sam, i samo preskoči taj period koji je trajao godinama. Da, da, i krene od nečeg. Krene od nekog ateljeja. Da. Da. A da, to je, da, da. Jer to je sad, dakle, potpuno... Da, to je druga firma. I to je mainstream, a ja sam passe i ja sam ne znam. I ti si nekako neke... narodska, jel? Da, nešto. Balkan. Balkan, da. Studio Namaste. Endosfera je hit u svetu, sada dostupna i kod nas. Inovativna metoda trajnog otklanjanja celulita, zatezanja kože i poboljšanja tonusa mišića. Studio Namaste. Poliklinika Diva je dermatološka ustanova od poverenja koja se bavi dijagnostikom i uklanjanjem mladeža i bradavica, trajnom epilacijom i otklanjanjem akni, ožiljaka i kapilara, podmlađivanjem kože i uklanjanjem bora. Osnivač Poliklinike, estetski hirurg dr. Bogdanović, je licencirani edukator za hijaluronske filere i skoro 3 decenije se bavi lasarskom i anti-age medicinom. Doktorka Bogdanović sa timom od 8 lekara specijalista dermatologije i estetske hirurgije, stalnim usavršavanjem i kombinovanjem 10 vrhunskih lasera i radiotalasa, hijalurona, botoksa i PRP podmlađivanja, postiže zavidne rezultate u dijagnostici, lečenju i podmlađivanju kože. Doktorka Bogdanović sa stručnim timom na 3 adrese, Kosovska 34, Njegoševa 19a, a sada i kod Arene, antifašističke borbe 37. Za zdravu i blistavu kožu, Poliklinika Diva. A šta si ti najponosnija u svom životu što si učinila? Dakle, ovo je bio težak moment da dođeš ovde u Beograd i da preživiš sve što si preživela. Ne. Ali za šta takođe sebi kažeš bravo za neku tešku situaciju koju si preživela i progurala? Teško mi je to da negde izdvojim, jer me, ako upoređujem sebe sa Milunkom, sa Linom, sa Luizom, onda me to sramota. Je ništa. Da. Onda me je sramota da ja svoje, da ja sad svoje, kao ovo je moj podvig. Ja uopšte ne mislim da imam, dakle, ja sam skoro imala neku, dakle, kao šta ti radiš za ovu zemlju ili šta, pa kao ja sam rodila decu. Pa želi, si rodila ti decu zemlji, mislim, ili nekom političaru. Ti si rodila decu sebi jer želiš da sa tim čovekom koga voliš i s kojim si, mislim, dakle, šta sad je, evo ja sam rodila 2 dece, pa nisam ja to, ja ne mislim da je to podvig, mada je moj doktor, kad sam ostala, pošto sam prva trudnoća je bila vrlo teška, pa onda kad sam ostala drugi put trudna, on je rekao, o, ti si mnogo hrabra, da hoćeš još jednom te muke. Ali želja je bila jača. Da, to je, i onda se desila Vida. Da, eto, pa da. Da. Tako da nemam ja tako tih nekih velikih podviga u životu i volela bih da mi Bog da ne budem u situaciji da ih im. To što sam ja, moj podvig, ja to samo kažem, jeste to što sam sada na ovoj poziciji gde jesam, jer sam ja
već napomenula, sam došla sa Homoljskih planina, gde sam odrasla. Prvih 10 godina sam tamo govorila samo vlaški jezik, gde sam ja došla odjednom sa 18 godina u Beograd i onda sam stala rame uz rame da trčim, dakle kao ono niski start, da trčim sa nekom decom koja su imala godinama časove baleta, časove francuskog i engleskog, časove klavira, koje su svakog leta po 2 meseca bila u Londonu da uče jezik ili na moru ili ovako i sve to, gde sam ja bila polu divlja, dakle potpuno onako, još uvek razmišljala na vlaškom, da sam ja stala dakle, bez finansijske podrške, bez roditelja koji bi došli, da mi moji roditelji nikad nisu došli, čak kad sam se ja seljakala, da mi prenesu svoje stvari, oni nisu znali u nekim stanovima ni gde živim, ni gde, dakle potpuno, samo su me pustili. Je odatle taj nagon za preživljavanje? Tako je, da, ja sam imala, naravno, i ako nemaš taj silan nagon, onda ništa, vratiš se, podviješ. Bilo je, kako da nije bilo, ali ja nisam prevazilazila hrabrošću, nego radom. Dakle, borba. Bojim se i idem. Jo, ti si hrabra. Nisam hrabra, nego trpim. Znači, tako je. Plašim se. I zaista mislim da onaj ko je bez straha, da je on lud. I kad ide u bilo koju životnu ili ratnu bitku i kad ja nemam strah, pa to je onda neka patologija. Kako nemaš straha, realno ovaj stoji ispred tebe i puca. Evo sada ova korona i nešto. Ja neću nosim maske, ja nemam strah. Ja imam strah da ću nekoga da povredim, da ću nekoga, sada je došao čovek ovde da mi stavi bubicu, ja nemam masku, ja ne dišem dok je bio tu jer me je neprijatno jer on ima masku, a ja eto zbog emisije da ne bi bilo, aj stavila sam crveni karmin pa kao da se vidi ovaj crveni karmin. A to se između ostalog može podvesti i pod empatiju, odnosno dakle neku vrstu ljubavi prema ljudima takođe. Šta misliš, jesmo li u krizi empatije? U teškim vremenima se to dešava. I to je, ja već sam... Mislim sada, uopšte. Da, ali gledajući istoriju koju ja opet volim i stalno joj se vraćam i čitam, pa kažu, evo, nikad ovo neće proći. Ja kažem, znate da je, kada je naišla kuga u Londonu, 2/3 stanovnika umrlo u nekoliko meseci. Pa je prošlo. Mislim, sve prođe. Dakle, sve, i ovo će proći. I mislim, da. I znam da će proći. Ali upravo čitajući to i baveći se takvim nekim istorijskim periodima, znam da kad su teški trenuci, izranjaju sebičluk, nedostatak empatije, ali to isto ide iz nagona za preživljavanje. Zaštitit ćeš. Dešavalo se da ljudi ostave decu. Da bi zaštitili se. Nesmotreno. Ne zna zašto to dakle, radi, potpuno, hoće to da je, preživi i da, to uradi. Dakle, nema, ostavi i dete da preživi. Tako da, kamoli za komšiju, ali ima dobrote, ima u svakom trenutku, ima i dobrote, ima ljubavi, ima radosti. Ja znam koliko mene ganu tako neki ljudi koji tako mi se od početka ovog javljaju, pa znaju kako eto sve je stalo, pa moj muž i ja zarađujemo uglavnom samo od pozorišta, ne uglavnom, nego od pozorišta i da od ovog trenutka kad nemamo nikakve predstave, da prosto nemamo ni prihode, pa su se neki ljudi koji čak nisu ni u prvom klubu prijatelja, da su se javljeni, da pitaju, da se ponude i da kažu da se ne ustručavamo, ne pro forme, nego suštinski zabrinuti, želeći da pomognu, da podele i ono malo što oni imaju. Znači, dobrote ima uvek, u svakom trenutku. Kada govorimo o, kažeš, ljudima koji se svakojako ponašaju, možeš li lako da oprostiš i kada ne praštaš ljudima? Ili onda nađeš neko opravdanje za njih? Da, ja sam od onih koji, moj, sad da me neko ne razume pogrešno, ali jedan moj prijatelj koji se bavi kompjuterima mi je rekao, kaže, znaš ti šta je kod tebe? Ti imaš brz procesor, ali malu RAM memoriju. Dakle, ja nemam prostora za pamćenje. Ja imam trenutno 13 ili 14 predstava u glavi. I ja ih znam tako da meni ne treba proba. Dakle, ja sada da stanem, ja kad završim čitaće probe za svaku predstavu, ja bacim tekst. Ja više nemam tekst. Ja nemam tekst ni jedne predstave. Pa kao kad se podsjećam, ja samo stanem izađem na scenu i prva reč. Dakle, samo mi je važno da se setim koja mi je prva reč. I idemo. I kao klupko se to onda odmotava i to. I onda je meni valjda ne, to, te predstave koje od neke su jako sa mnogo teksta, dakle baš sve to je zauzelo sav prostor i ja ne pamtim loše stvari.
Mislim, ne pamtim više ni dobre, ali ni ljude više ne pamtim, imena ne pamtim, dakle ništa potpuno. Ja imam predstave u glavi i eto tako, i sve ovo što i pročitam, vrlo često se desi da pročitam knjigu. To zaista tako ili se šališ? Ne šalim se. Da li znaš da ja vrlo često pročitam knjigu dnevno? I ne znam ni ko je napisao, niko, evo sad čitam knjigu, ne znam ko je pisao i ko je, a divna je knjiga, nešto o periodu tom, u to vrijeme kad je bio carska Rusija, pa Petar Veliki, pa Katarina. Pa a šta to znači, da si i suviše upotrebila memorije, nema mesta? Ja mislim da sam potrošila tu. Nema mesta za pisca, nema mesta za sadržaj. Nema mesta, ja samo živim na nivou emocija i samo to pamtim neke, kako sam se osjećala. Znači, imam samo emocionalno pamćenje, nemam više to racionalno. E, tako i sa lošim stvarima. Uh-huh. Šta god da mi se dešavalo i da me je nekad neko i povredio i da dakle, prosto je to iščilelo, ja sam to oprostila, ali ne kao ja sad sebe, sad ću ja sebe da nateram, ja ću to da oprostim, pa ću da se iščistim, pa ću, ja mislim pozitivno, pa ne, nego to je otišlo. Ali i ja sećaš nemam... se emocije loše koju si osjećala u tom trenutku. Kako i onda vidiš tog čoveka i je se vrati to emocionalno pamćenje, pa kažeš onako hladno ćao ili prođeš pored njega ili eto kao zagrliš ga ponovo. Imam, da, ja čak imam, ja, a onu pozitiv, one negativne ja valjda potisnem i meni ostane samo ono poziv, pa meni čak i žao. Zašto smo se, a nekad i zaboravim, a što smo se mi beše razišli? Uh-huh. Dakle, kao, šta se desilo? Dakle, potpuno tako da to je lepa nemam. Osobina. Pa da, ali ja mislim da ona ne ide iz dobrote, nego eto iz nedostatka memorije. A što zameraš sebi? Jesi stroga prema sebi? Pa jesam, ali ako ti to kažem, onda mi nećeš verovati. Uh-huh. Mislim, kao što mi mnogi ne veruju. Ja mislim da sam ja lenja osoba. Pa nije, kažu da ovaj, upravo iz lenjosti ide vrednoća ta, kao ljudi da. Koji su... Dakle, eto, ja mislim da nisam dovoljno vredna. Uradila onoliko da. Što si mogla se. Da. Eto, ja mislim da ja imam, jer ja znam da imam više snage. A to je snage. Kao čovjek koji je pametan, a misli za sebe da nije dovoljno da. Pametan. Da. To, a onaj glupče kaže ja sam intelektualac. Istina. Da. Dakle, ja nekako mislim da ja imam mnogo više i vremena i snage da uradim mnogo više stvari. Šta zameram sebi? Ja sam učila u školi ruski jezik koji sam u međuvremenu skoro zaboravila, a engleski nisam nikad učila. Zašto nisam u međuvremenu? Zašto sad, evo sad ova korona? Pa mogla sam sedem, brate, da naučim taj engleski do kraja ove korone. Da. Dakle, ja čitam knjige i razlačim kore za pitu. Mislim, pa dobro, radiš ono što ti prija. Da. Ovo je doba u kome mora da se radi ono što nam prija. Da. Vrlo možda sam je... u stvari nežna prema sebi. Da. Kreativnija je ova pita nego da se uče reći. Vlaški i dalje, znaš, govoriš, se zaboravilo, ne? Pa, zanimljivo je, jezik se zaboravlja, pa makar i maternji. Ja sam neko koji je dvojezičan i ja primam potpuno... Da, i majka i otac. Oni i dan danas u kući govore samo vlaški. Tako da evo ja sutra idem kod njih i oni pričaju sa mnom na vlaškom, ja im odgovaram na srpskom. A posle nekoliko dana onda počnem ja da ubacim poneku reč na srpskom, pa onda poneku rečenicu i kad bih ja duže sad ostala, ja posle nekog vremena bih se potpuno prebacila. Jer ja trenutno razmišljam samo na srpskom, pa ga onda prebacim na vlaški da bih ga prevela. Mm-hmm. Ali mnogih reči ne mogu da se setim. Razumem kad mi kaže, ali kad treba ja da ga izgovorim, pa kaže, je li kako se kaže ovo? Aha. Jo, kako se ga, pa onda zove majku, je li mama, kako se kaže? Ne znam, to i to. Tako da, i evo i maternji se zaboravlja. Pa da, mora sve da se vežba. Mora da se vežba. Jesi jedinica ili imaš brat ili sestru? Imam stariju sestru, mislim starija godinu i po dana, starija, tako ona je 70. godište, ali kraj godine, pa je. Ali ona je na vreme sve uradila po vlaškim običajima. Sa 15 godina se udala, sa 17 rodila prvo dete, sa 19 drugo dete, sa 22 treće dete, sada ima petoro unučadi i čeka šesto. Jao. Ima tri ćerke, znači, i šestoro unučadi. Znači, vlaški običaj nalažu da sa 15 godina se udaš. Pa nekad je to tako bilo. Ja sam duplo, dakle, pogrešila. Kasnila sam dvostruku, ja sam se udala sa 30. Jel to znači da tebi ti, dobro, želela si da odeš odande, ali da se tebi ni ti običaji nisu dopadali? Pa ja svakako ne bih poželjela nikome da se uda sa 15 godina. Dakle, je ona bila zaljubljena?
Pa jeste, bila je zaljubljena i bila je nesnađena i, i nesigurna, a imala je veliki pritisak od oca koji je bio tako previše strog, bez razumevanja, i onda je ona to kao neku vrstu bega, eskapizam čisto. Ona je pobegla, mislila da će tamo biti bolje, a onda tamo bude još gore. Uvek to bude. Ja sam uvek pre za to da ostane mi da se borim nego da, da pobegnem. I mislim, da. Jer sam sigurna, to je isto kad, sad, kad kažem ostane mi da se borim, to je kao, e, pokupi, zašto nema više patriotizma, zašto, zato što roditelji uče decu, naša deca su ojađena, zaista ona su naučena da mrze Srbiju, da ih Srbija ugnjetava, da je ovo najveće zlo, da treba što pre da završe školu i da pobegnu. Za razliku od ranijih decenija i vekova, kada roditelji odavde pošalju decu u neki Pariz, u neki Berlin ili Beč, da bi se vratili da unaprede svoju znanje. Tako da, je. Da, a mi ih učimo, idite što, mislim, da, ja ne, nego većina, nažalost, i zato nema to više ljubavi prema našoj zemlji. E, ja sam od onih koje bih uvek ostala da se borim i u svojoj zemlji i u svojoj profesiji. I u svoj... Dakle, mogla sam i ja da nađem nekog bogatog i kad nisam imala više da radim u svojoj profesiji, da nađem nekog i da živim sunčajući se na nekoj jahti. Imala sam prilike, mislim. Ali nisi imala stomak i srce za to, Da, zato što sam negde pratila, osjećala šta je zapravo meni najvažnije u životu, a da ja znam šta mene čini srećnom, osjećam da, potpuno. Da. I ja smatram da su dve stvari jako bitne za svakog čovjeka, da pronađe čovjeka, osobu svog života. Kad kažem čovjeka, mislim i na muškarca i na ženu. Dakle, čovjeka, čovjek je jedno i drugo. Dakle, svog životnog partnera. I žena je čovjek, tako je. Dakle, da pronađe svog pravog čovjeka u životu i da pronađe svoju pravu profesiju. Ako ti jedno od toga nedostaje, ti si suštinski nesrećan. Da, koliko god da si ostvaren u profesiji, ako nemaš svoju polovinu, dakle, ti ne, ali isto tako, ako imaš nekog ko te voli, ko te tetoši, a nisi ostvaren u profesionalnom smislu, ti si pola čoveka. Da, da, i onda imaš te izjave, pa ja jeste. Sam kaže, pa šta joj fali, da, pa šta joj fali, ovaj muž je voli, vidi kako su bogati, a ona ovako zavidljiva i nesrećna i pakosna i sve. Kažem, pa nema, nije ostvaren. Ima decu zdravu, ima bogatstvo, pa nema, nije ostvarena. Da, fali pola joj, fali pola nje. Nema one ostvarenosti van kuće. Van tako je, nema ti, moraš, šta god to bilo. Dakle, ne mora da radi na televiziji, da bude poznata voditeljka ili glumica ili da bude pevačica, bankarka ili ne znam šta. Dakle, to može da bude bilo koja profesija, ali mora da ima svoje nešto. Svoj kutak. Svoje. Da, potpuno. Pomenula si da si se sa ocem kasnije pomirila, evo sad kažeš ideš kod njih. Imaš li utisak da se malo promenio, da je neke stvari shvatio? Jo, mnogo, naravno, to se razmekšavalo godinama, dakle, potpuno. Dobro, nije ostao zadrt do kraja. Nije, hvala Bogu. On je inače čovjek pune emocija i jako dobar čovjek. Dobar, plemenit. Dakle, mislim, nemam tu ja reči uopšte, nego je samo on u tom trenutku bio premlad otac. I on je dobio sa 18 godina decu. Dakle, prosto, a nije imao od koga da nauči. Nije imao, dakle, samo to. Samo je preslikao nečiji model. Tako je, dakle, pa potpuno sve. Da, i onda je on, a sada je on postao toliko popustljiv, pa kad ja nešto dreknem na svoju decu, da bi ih uterala u reč. Vesna, ti mnogo vičeš na svoju decu. Jao, Bože, ja kad to čujem, meni nije dobro. Da on meni spočitava kako sam ja mnogo stroga. Da. Ne libiš se također da budeš iskrena na društvenim mrežama? Dakle, kod tebe nema happy family-a da znamo iza kako se stvari dešavaju, već ti kažeš i da li ti je dan bio dobar, ili da si se posvađala u prodavnici, ili ne znam da li je muž kupio mleveno meso ili nije. Čemu učiš svoju decu, odnosno svoje ćerke? Dakle, šta su neke najvažnije stvari kojima želiš da ih naučiš za čitav život? Već se ponavljam ovako. Da, ono, to puštenje, jel da? Da, mislim, ali ne mogu sada da izmišljam neke druge stvari i ne želim. Mislim, onoga što se ti... Da, ono što jeste, ja ih prevashodno učim da budu dobri i časni ljudi. Da budu poštene prema sebi,
prema svojim emocijama, prema svojim htenjima, željama i da budu poštene prema drugim ljudima. I kad si, dakle, tako, ja verujem u tu neku kosmičku ravnotežu, ja verujem, sad ne bih sad prebacila na tu temu nekog, ne znam, Boga, pa hrišćanstva, pa ovoga ili onog svetoga, ali nekako... A veruješ Boga? Da, ali to je duboko moja intimna stvar. I to ne želiš sada da pričaš. Da, ali ne na taj način da sada ja to demonstriram tako što ću da pošaljem 2500 poruka Hristos Voskrese i ne znam, srećan ti praznik Ivanjdan i srećan ti praznik, dakle potpuno ja čak ti ignorišem te i mene to opterećuje i mene ta demonstracija svoje, mislim, ali to je nešto toliko meni duboko intimno da se ja samo sama se time bavim. Dakle, baš vrlo često ne delim nikad ni sa kim. Mm-hmm. Da, čak ni sa mužem koji je moj najbolji prijatelj i sagovornik i sve. To je divno kad kažeš da ti je muž najbolji prijatelj. Gde ste se upoznali? Kako ste se upoznali? Pa upoznali smo se u nekom društvu, širem nekom društvu i to je tako počelo nekako neromantično. Znači, to nije bilo to kao ljubav na prvi pogled, pa mislim, ja kad sam ga videla, pa me to oduvala, ta strast. Pa kažu da su to postojane i prave veze, te koje počnu tako. On je bio moj jako blizak prijatelj. Mm-hmm. I ja to sad zaista, to propovedam ovako kad sretnem tako neku devojku koja je već zašla u godinice. Hvala. Pa me onda pita, pa kako dobro, ne mogu da pronađem. Kaže mi, jel imaš ti nekog dobrog prijatelja da nije ženjen? Pa kaže, imam. Pa što? Jao, pa nemoj, to mi je ko brat, pa nemoj, to nemoj, molim te, pa kako? Ja kažem, pa čekaj, šta hoćeš, nećeš sa prijateljem, a hoćeš sa nekim nepoznatim. Hoćeš sa neprijateljem. Sa neprijateljem, pa da, ako nije prijatelj, onda je neprijatelj. Da, da. Dakle, potpuno. I onda smo u jednom trenutku, pošto sam ja tragala, već sam se bližila 30. I meni onaj vlaški, biološki sat je počeo da otkucavate onako prvo pip, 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 sam želela već da nađem svoju polovinu i onda sam ja tragala, dakle potpuno ovako kao zver išla i tražila i analizirala, jer ja isto tako znam da se mora biti i racionalan, ne samo, znači srce se sluša, to je važno. Ali se mora biti racionalan, dakle pre nego što pustiš srce, dakle moraš da vidiš, dakle da ja kažem, pa čekaj bre, pa kuće uzimaš, pa pitaš komu bio baba, komu bio deda, komu bila baba, a ne da. Bio, da. Komu bila baba, komu bio deda, a sada kao muža, pa nema veze, on, ovako, dakle malo negde da vidiš, da ga prepoznaš, pa mora da ima neke osobine, da bude dobar čovjek, da te zasmejava, da ti dobro miriše, dakle da nije cit. Dakle, postoje neka pravila da malo to i onda kad pustiš, ako se desi, desi. Ali kaže, ne, nema tu hemije. Reko, čekaj malo. Dakle, da bi bilo hemije, valjda smo išli svi u srednju školu, imali neku laboratoriju, aha, nešto. Aha, hemija mora, se stvara. Hemija, ovako, da bi se, oni moraju da se dodiru. Znači mora da dođe fizike, da do fizičkog kontakta. Ne može hemije, ja ću sad da ga vidim, ja nisam to osetila i sve. Mi smo bili prijatelji, u jednom trenutku sam ja rekla, dobro, ajde sad da vidimo da li može da to pređe na neki sljedeći nivo. I silno smo se zaljubili. I veoma smo se zavoljeli. A on ti se njemu zavolili. Dopadala sve vreme ili ne? Pa jesam, da. Mm-hmm. Ali isto tako on ima brak iza sebe i on je bio rešen da se više dete i već su oni davno se bili razveli i on je rešio da se više neće ženiti. Ja sam ga isključila uopšte iz mogućnosti da budemo kandidata. Pa što ćeš mi, neće se ženi čovjek. Da. Međutim, kad se to dogodilo, mi smo se toliko zaljubili da je to bio jedan vatromet potpuno radosti, ushićenja, iako smo se mi 2 godine pre toga viđali i to ako bi druga ništa. Faza neka I, potpuno. I tako je. I ta zaljubljenost nije prestala posle 20 godina. Ali je negujete, vjerovatno. Pa negujemo, ali ljubav se mora negovati. Mm-hmm. Kao biljka, kao prijateljstvo, svaki odnos se mora negovati. Ne možeš ti nekoga da odbacuješ, da ga ponižavaš, prijatelja. Mm-hmm. Dakle, ja tebe smatram prijateljem. Ti si mene pozvala da dođem u emisiju. Ja možda ne bih
bila raspoložena u ovom trenutku, čak ni da dođem. Nisam išla ni kod frizera ovde. Ja hoću da maksimum smanjim mogućnost neke dakle, zaraze neke. Dakle, potpuno, da. Ja kod nekog drugog možda ne bih ni došla. Ali ja kažem, ja ne mogu tebe, jer ja tebe smatram prijateljem. Znači, prijatelj se neguje čak i na taj način. Tako što ga pozoveš čak i kad ti ne treba. Pozoveš na premijeru, iako ti tog trenutka mi nisi bila bitna za karijeru, nešto mnogo. Ti ćeš mi sad pomoći da ja postanem slavna. Nego ja želim jer znam da ćeš se radovati. E, tako se i ljubav neguje svakog dana. Lepim rečima, gestovima, osmesima. Ružne reči. Ja mogu da napišem knjigu o ružnim rečima, ali ne onu dečju knjigu koju su dakle, potpuno ružne reči, nego o tome šta ružna reč u ljubavi, u braku, u prijateljstvu. Kaže, pa dobro, bilo koja psovka, pa ne, uzgredno rečeno, ne. Svaka ostavlja. Mi imamo ovde ovako, ja sad ko Siniša Ubović. Dakle, potpuno, ono, dakle, sad imamo auru. Da vidim da smo ušli u te teme. I to se zagrebe. Svaka ružna reč ostavlja ožiljak koji nikad ne zaceli do kraja. Apsolutno, i ono, to izvini, ne obriše. Ne može. Zato se čuvati ružnih reči. Da. Pomenula si, pa smo se našalili kao dame u izvesnim godinama, odnosno, dakle, neki društveni, kako da kažem, uzusi, odnosno, moralne neke norme ili ne znam šta, nešto što nam je društvo nametnulo, pa to kao jesi li do određenih godina se udala, imaš li dece. Veliki broj danas mladih ljudi, a ti se baviš fenomenima i takvim u svojim predstavama, odnosno Cime ti Vanila pogotovo, rekla bih, veliki broj mladih devojaka pa i muškaraca su danas sami. Dakle, i mladih žude, i starijih. I starijih, eto, da. Žude za nekom srodnom osobom. Ti si evo sada rekla jedan od recepata koji je, kako kažem, retko izrečena, može se probati pa da ne zaboli ništa. Tako je. Ali šta kažeš, gde nam je izlaz? U hrabrosti. Mislim, ne može to. Dakle, svi kažu ljudi, nema kandidata da, dovoljno. Ili treba da tražimo bolje. Pa ja imam to u Cimetu i Vanili, kažem, vremena su se promenila. Nekad smo mi žene bile sakupljačice, a mužjaci su bili lovci. Pa onda oni lepo uzmu onu toljagu, pa dakle, koplje, luk, pa onda odu ulove tamo mamuta, pa ga dovuku do pećine, mlatnu nas usput, pa odvuku i nas u peću. E sad malo su oni postali malo, kažu, 20% imaju manje hormona muških nego što su ranije imali. Ja to kažem, ponaro se one uske farmerke, pa su onda to sve stisne, pa malo tanje pričaju, pa se depiliraju. Pa malo uski sa koje. Jeste, pa su dakle onako i sada, ja kažem, sada oni to toljagu, dakle, očekuju da neko njih mlatne tom toljagom. Mislim da se ne uplaša od te toljage. I sada, dakle, ne, nego sve manje imaju želju da oni mlatnu toljagom. I zato mi sad moramo da mi više ne budemo sakupljačice, nego da i mi krenemo u lov. Da im pravimo sačekuše i da budemo hrabri i da kažemo ti dođi sad ovamo. Dođi ti ovamo, ali mislim da osnovno to što samoće, ne želimo da izađemo, žene, muškarci, nije važno, ne žele da izađu iz svoje zone komfora, jer su se navikle, ovo je moja soba, ovo je moj životni prostor, ovo je moj televizor, ovo je moj period kad ja posvećujem svojim hobijima i ne želim da neko drugi mi sada to uzurpira. A negde ne shvataju koliko je lepše to deljenje i koliko je, shvate u nekom trenutku, shvate u nekom trenutku, obično bude tad prekasno, a zapravo samo treba, pa ja mislim da je bolje tri puta se udavati nego nijedno. Pa jest. Mislim, šta sad? Tri puta si pokušala. Pa nema li, mislim, pa nema, možda rodit će se neko dete, neki divni geni će se možda spojiti, upoznaćeš neke nove ljude, neka nova iskustva, znaš, sad živiš u nekom strahu u svojoj pećini jer će te on ugroziti, ili on, ti visoki standardi. Dakle, ja se sećam jedne moje drugarice ružnjikava, jadna ružnjikava, dakle, strašno ružnjikava, ali baš onako, draga mi je, ali ružnjikava. I onda u jednom trenutku, ona, ja kažem, moraš da pronaš, dakle, zašto ne probaš, ne znam, sa tim i tim i sve, ma nemoj, ti si sebi odabrala visokog, zgodnog, a ti meni daješ ovog, dakle, potpuno, a pritom je i taj za nju premija. A dobro, imaš i lepih koje vole ružnjikave, to je stvar ukusa. Da, ima, ali treba, dakle, potpuno kreneš, brate, najnormalnije, u bitku, u lov. O čemu sanjaš danas, Vesna?
Sanjam u prenosnom smislu. Pa da, mislim, koji su snovi? Snovi su, sem ovoga da prestane korona i to otići će, mislim. To su mi jedini snovi. Stvarno? Ovog trenutka su mi jedini snovi da ja mogu da zakažem svoju premijeru u Vukovoj zadužbini, dakle, novi ljubavni Vremeplov, Vremeplov 2. Koji smo trebali da gledamo. Jeste, koji sam odložila. To mi je san. San mi je da nastavim da igram predstave u Poletu. San mi je da igram, da odem na gostovanja širom sveta, da odradim tu Australiju još jednom, da obiđem sve gradove po Americi, da kao što nameravam, kao što sam nameravala i koje ću sigurno uraditi. Dakle, to mi je san. San mi je i da odem na neka divna putovanja, na neke festivale po Rusiji, da obiđem Moskvu i Sankt Peterburg. Da, mislim, eto, to su mi trenutno snovi. I mislim da će biti ostvarljivi, da, osjećam. I da nekako zaokružimo ovu priču upravo u tom optimističnom duhu, ali dakle postoji još jedna rubrika u kojoj ću ja započeti određene rečenice, a ti ćeš da ih završiš svojim asocijacijama. Ajde. Pa kad smo pomenuli optimizam, onda dakle optimizam je... Svetlost. Najsrećnija sam kada? Sam sa porodicom i na sceni. Živeti znači? Disati. Kada pevam, u meni je? Radost. U budućnosti ću nastojati da budem kakva osoba? Bolja. Hvala puno. I da li će možda biti mnogo ako zamolim da završimo emisiju sa nekom vlaškom pesmom? Jer znam da divno pevaš. Samo da se setim neke. A sarla nunta mia naduina naduina tua ce fiaci gli giuca naduina duina duina ei dorulje doricule vinon brace pujulje ei dorulje doricule vinon brace pujulje. Divno, o čemu je pesma? Pa tužna jedna tugovanka o ostavljenoj, dakle, ljubavi iznevjerenoj. Dakle, a Sara la nunta mia, sinoć na mojoj svadbi, sve devojke su pevale, samo jedna nije pevala zato što je ona ostavljena. E pa, da mi pevamo, Vesna. Da mi pevamo, da. Mi budemo optimistični i da što pre gledamo tvoje predstave, da živimo normalno, slobodno, da skinemo sve maske, dakle i ove koje moramo da nosimo i ove koje nam je život nametnuo i da budemo dobro. Eto, neka to bude zaključak. Jedva čekam. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama, poštovani gledalci. Dakle, smejte se i onda kada vam nije do smeha. Nekad je dobro da nekako napravite humor od sopstvenog života i od onih situacija koje vam se čini da su nerešive, ali budite iskreni prema sebi, prema ljudima oko vas i prema životu. Prijatno veče i naredne nedelje neka nova, drugačija, a pre svega trudimo se da bude iskrena priča.